Skupština neobičajeno u aprilu usvojila je rebalans budžeta Srbije, a kad se budžet menja tako rano, možemo samo da nagađamo šta nas sve čeka do kraja godine. Zanimljivo je šta se sve to novo desilo što nije moglo da se predvidi krajem prošle godine, kao i da se Srbija i dalje zadužuje. Vlast kaže, novac je na svetskom tržištu i dalje jeftin, pa nam zaduživanje odgovara, jer mi to radimo odgovorno, sve u okvirima svog gubera. Šta se to promenilo, pa su nam izdvajanja za vojnu opremu sad drastično veća nego što smo znali pre 4 meseca. Da li je onaj ekološki ustanak od pre 10 dana doprineo da se povećaju izdvajanja za zelene tehnologije? I zašto je prosveta opet hronično zakinuta? U priči Jelene Kikić. Svakog meseca ćemo na neki način do kraja godine pomagati našu privredu i naše građane Srbije. Dakle, svakog meseca u ovom rebalansu budžeta, da znate, imate nikada veće ulaganja u kapitalne investicije. U ovom rebalansu imate obezbeđena dodatna sredstva za nabavku vakcina, lekova. Rebalans budžeta za 2021. najavljuje nove uspehe i pobede. Na dnevni red je uvršten naknadno, o njemu se diskutovalo hitno, a rezultat glasanja u startu je bio izvestan. Ono što meni nije jasno, to je kako mi u decembru mesecu kad je donošen budžet nismo znali da nam treba još oko 2 milijarde da se zadužimo. Trebalo je deficit da bude 1,5 milijarde, sad će 3,5 da se zaduženja zapravo. Kako mi u decembru nismo znali za to i koliko, što kažu, transparentno će taj novac da se troši. Za treći paket pomoći privredi i građanima iz državne kase će biti izdvojeno 257 milijardi dinara, za kapitalne investicije 430 milijardi dinara. Novac je obezbeđen i za vakcine, turističke vaučere, pa i filmsku industriju. Mi imamo sad tu jedan, kažem, iskorišćen je rebalans i iskorišćena je ta potreba za pomoć privredi i stanovništvu i da se tu ubace još neki troškovi koji nisu planirani prošle godine, krajem prošle godine, pre 3-4 meseca. To je malo čudno, pošto tu ima dosta infrastrukturnih rashoda koji su pozitivni, super i kad država ulaže u infrastrukturu, ali mislim to se dugoročno malo planira, pretpostavljam, za 4 meseca, ne znam šta tu moglo da se promeni. U narednih 8 meseci drastično više novca može da očekuje i vojska. Pored blagog povećanja plata, naglo i mnogo će biti uloženo u modernizaciju i nove nabavke. Mi sada postavljamo pitanje zašto neko odjednom preko noći odobrava 600 miliona za nekakve nabavke koje nisu transparentne i ne znamo kakve će biti. Na stranu želim da naglasim da mi pozdravljamo naravno svu modernizaciju vojske i nabavku nove borbene tehnike, ali glavno pitanje je ko će tu tehniku da obslužuje i ko će njome da upravlja ako nemamo ljude. Vojnički stroj čine ljudi, ne čini je borbena tehnika. 2017. godine su izmenili zakon o vojsci i propisali su da je ministar taj koji odlučuje šta će vojska da kupuje, što je apsurdno. Odakle ministar zna šta vojsci treba i kako joj treba i kako mi sada odjednom preko noći znamo da nama treba 600 miliona za nekakve nabavke. Novitet u preraspodeli novca iz državne kase ujedno je i oblast koja okuplja sve veći broj građana – ekologija. Dakle, sa 8 milijardi u inicijalnom budžetu, mi smo sada u rebalansu budžeta na 24 milijarde. Dakle, 3 puta veća ulaganja u ekologiju, 3 puta veća ulaganja u zelenu ekonomiju, 3 puta veće ulaganja u zaštitu životne sredine. Ministarka ekologije nije do sad nijednog htjela da nas primi od kad je na to mesto. Ona zna zbog čega. Ne želi da nas primi. Morat će da nas primi. Morat će da primi svakog građanina. A ne da ovde sad predstavljaju sebe kao neke ekološke mesije. Sad ću jedan put svi zabrinuti. Naravno da će morati se rešavati sva ta pitanja. Šta ste radili do sad? Svi koji ste bili na vlasti ovde u ovoj zemlji. Klasičan outsider i u ovom rebalansu bila je i ostala prosveta. Testiranja đaka pokazuju sve lošije rezultate. Tokom korone i oni i prosvetari su morali duplo više da se trude, ali država nastavlja da zapostavlja obrazovanje. Zaboravljaju pri tome da ta deca su sledeća generacija koja treba da rade i projekte ekologije i koji treba da idu u vojne škole i koji treba da budu policije. Znači, neko treba tu decu da iškole. Oni to jako brzo zaboravljaju obećanja, jer kada ide predizborna kampanja, nas je prosveta na prvom mestu, naša deca, naši prosvetni radnici,
A kad se spomenu pare, onda tu već staje svaka priča. Poslednjih godina, ja mogu čak da kažem da je to negde od 2008. krenulo pa nadalje, znači mi imamo jako malo, male plate i ne pratimo sve ostale delatnosti koji se finansiraju iz budžeta. Nije sve jedno kada vam neko poveća platu 5% na 100.000, pa dobijete 5.000 ili vam poveća platu na 50.000 pa dobijete 2.500. A kad se na kraju sve sabere, neko mora i da plati račun, pa i državni. Kad je bila prošla ona kriza 2008. godine, isto smo krenuli u ludačko zaduživanje i onda smo posle, bukvalno su u narednih 5 godina, svi poreski oblici su povećani. Neki su i dodati novi, neke naše dažbine, neke akcize. Svakog ćemo mi da platimo, poreski obveznici, a sad na koji način, to ćemo vidjeti. Jelena Kikić, Newsmax Adrija.